uvek isprema njena se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatno. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Tajni agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Taj Johnny Johnny protiv Jazavakciona 3. Deco, tata i ja smo odlučili da probamo novi vid vaspitanja. Pošto ste već veliki, vreme je da počnemo da vas tretiramo kao odrasle i odgovorne. A pošto Johnny nije razbio ništa već 4 sata, devojke nam tako lepo organizovale deoničarski portfolio. Odlučili smo da kupimo saunu. Sauna. Ali to je veliko kao kada? Sauna je za mamu i tatu, sine, ali od preostalog novca kupili smo svojim čerkicama onu životinjsku plazmu koju su tražile. A tebi smo, Johnny, kupili video igru Jazavakcion 3. Ali ovo dobijete samo pod jednim uslovom. Morate da se ponašate kao odgovorni mladi ljudi. I nemojte da pravite probleme dok smo mi u sauni. Vidimo se! Johnny, baš ti dobro ide! Ne ometaj me. Razbite kutije to! Skoči unazad za bonus poene! Jao, ne, eno ga zmaj! Spasi na taj plamen! Ma znam! Opa, sad ga upucaj! To! Stigli ste na sljedeći nivo. 16. nivo! Jaza mora da nađe električni bonus! Eno ga tamo, drži ga! To! Da! Stigao si do poslednjeg nivoa! Sada treba da polomiš noge doktora Mozgonje i on će sam da padne i eksplodira! Tako je! Jedna noga manje. Platit ćeš mi za to, jazavče. Samo još 2 noge i oborit ćeš doktora Mozgonju i onda si prešao igru! A ostalo su mi čak 3 života! Jedan život manje. Da li sam zabrinut? Ne. Hej! 2 života manje. Kraj igre. Izgubio sam! Ma pokazat ću ja tom zlom doktoru Mozgonji! Pravac internet! Da nađem šifre za varanje u Jazavakcionu. Ćao, pa igra je još nova! Niko još nije stigao da okači šifre na internet! U laboratoriju! Hej, hajde da se igramo nečega. Evo, ja vama dam moju konzolu, a vi je uhakujete tako da na njoj rade šifre za varanja da pobedimo u igrici. Hvala, ne hvala. Radimo na jednom mnogo ozbiljnijem projektu. Misliš na ove čizme sa pederima? Ne. Ovaj žiroskopski pojas? Odlazi, Johnny. Ovaj dijamantski oklop otporan na lasere? Suviše ženskast. Ako baš moraš da znaš, u pitanju je konvertor materije. On pretvara kompjuterske programe u živa bića. A da bismo dokazale mami i tati kako smo odgovorne i odrasle, testiramo ga prvo na ovom digitalnom pužu koji neće moći da pobegne. Konverzija digitalnog puža u toku. Da! Stvorile smo prvi vetver na svetu! Hajde da vidimo da li će se u prirodi ponašati kao i pravi puž. I ne prilazite laboratoriji! Imamo novi anti-Johnny Duki bezbedonosni sistem. Okej, prikačemo konzolu na njihov superkompjuter. Pritisnemo dugme za hakovanje i eto, dobit ćemo šifre. Ali ne zaboravi da ne smeš da dotakneš pod! Konverzija. To ne zvuči kao da hakuje. Izgleda da konvertuje. Jazavakcion je oživeo! Cool! Čekaj samo da
pokažemo našeg digitalnog konvertovanog puža svima na institutu. Da! Pa dobro. Dobro nam došao. Ti si sad u stvarnosti, a ne u video igrici. Mi smo ljudi. Nemoj ništa da lomiš i nemoj da gaziš po podu, inače ćemo da nastradamo. Mislim da ne razumeš šta mu pričaš. Johnny! Znao sam da vam se ne može verovati, deco. Sad ćemo da izađemo i da vam uzmemo tu plazmu i onu video igricu. Vidi, pravi mi huriće! Još 5 minuta. Ja sam samo hteo šifre. Upotrebio si naš konverter materije da oživiš to stvorenje iz video igre? Kako smo genijalne! Alo, kako da ga zaustavimo? Mamin porcelan, šta te radi? Pokušava da nađe bonus i nova oružja. Mislim da je to poslednje našao. Vatreni tost! E pa stvarno, pokazat ću ja njima. Izvinite zbog buke. Tu samo mi pravimo vašu omiljenu kafu. Evo i malo muzike. Još 5 minuta. Siguran si da će ovo da ga zaustavi? Apsolutno! Pali taj konverter! Konverzija. Gde je Jazavakcion? Nikada me nećeš pobediti, Jazavče. Upalilo je! O, ti... Da, uspeli smo! Vratili smo Jaza u njegov digitalni svet! Dobro, a kako da se oslobodimo ovog mozgonje? Pa o tome nisam razmišljao. A sada ću osvojiti i uništiti ovaj nivo. Izvinite, koji je ovo nivo? Pa, Gicogradski nivo? Gicogradski nivo? Ni to nisam očekivao. Šta se tamo dešava? Nešto mi mutite, nemojte da vidim da je kuća u neredu. Vreme je za kakice i film. Ne, bolje da izađemo, već smo se malo zmežurali. Napadaju nas ninđe, drago majmunče. Narode ovog čuvenog nivoa, poklonite se pred doktor Mozgonjom. Igra je završena. Vojsko! Kako se ono kaže, zaboravio sam ono na slovo P. A da, povlačenje! Ja sam vaš novi vladar i niko me neće zaustaviti. Kako je dosadan? Dobro, plan je sledeći. Pošto su Suzana i Mara genijalne, neka smisle plan. Dobro. Kako se prelazi ova glupa igra? Pa moraš da se odraziš, skočiš, prevrneš se, pucaš i pogodiš slabe tačke na nogama tog stvorenja. I onda bude bum! I onda si ti pobedio! To je sve? Pa nije lako, pošto u igri imaš samo 3 života. Da, ovoga puta ćeš imati 4. Često se pitam kakav bi mi život bio da me je usvojila neka normalna porodica. Ćuti i pomozi mi da pobedimo. Da, evo, zaklinjemo vam se na pokornost i od sada ćemo se zvati Mozgograd. Da. Stani malo ti veliki mozgonjo. Vreme je da se vratiš u svoj digitalni svet. Idemo! Gledajte, u nas kakutama deca se bore protiv mozga na nogama. Aktiviram žiro pojas. Jedna noga je pala, još samo 2. A sada okusite moje močvarne rakete.
možete da pobedite. Prešli smo igru! A čak je bilo i zabavno. I pošto ste spasili Gicograd od tog čudnog monstruma za kog niko ne zna odakle je došao, Ne znam, stvarno, nemam pojma. uručujem vam ključeve grada Gicograda. I gde god da su vaši roditelji danas, sigurno su jako, jako ponosni na vas. Jedva govorimo. I skoro ništa ne vidimo. Samo vi idite gore na spavanje, do sutra će koža da vam se vrati u normalu. A mi ćemo malo da pospremimo celu kuću. Baš ste vi divni, deco. Trebalo bi češće da vas ostavljamo same. Kako da ne? Pčelica Johnny. Oj, šta to smrdi? To se zove đubrivo, Johnny. Kupio sam ga zbog mog hibiskusa. Prijavio sam se na Gicogradski izbor za najlepšu baštu. Prvo nagrade plakete. Svesno si platio za ovo smrdljivo gadno trulo? Ne. Da. Ali ne pomaže. Na sudije dolaze za 5 sati. Možda bi trebalo da podvikneš. Biljkama treba ugljen dioksid, a ti ga imaš dosta, veruj mi. Nemoj tu da mi veneš, uspravi se i rasti lepo, jel jasno? Hvala ti, Johnny. Hvala, Johnny. Spasao sam ti cveće i omogućio ti da pobediš na takmičenju, a ti meni samo hvala. Zašto me lepo ne stimulišeš finansijski? Ali nemoj sve da potrošiš na slatkiše. Slatkiši! Ne možete da se odlučite, probajte mednu štanglicu deke pčelnog, prirodni slatkiš i zdrav. Fuj, to nije pravi slatkiš. Kako može slatkiš da bude zdrav? Da, upravo si. To niko neće da kupi. Evo, uzmi lešnik slatku čokoladicu. Ona je od čokolade, lešnika, nugata. A šta je to nugat u stvari? Baš me briga, slatko je! Pčele! Ukrale su mi slatkiš! Ukrale su sve slatkiše, osim glupavih mednih štanglica. Narode Gicogradski, Šta se to dešava? ja sam maskirani pčelar. Došao sam da vam kažem da je vreme da promenite svoju nezdravu ishranu. Bićete mi svi zdravi i vredni kao prave male pčelice. Razumete? Kao pčelice. Idemo, pčelice. Gicograd je pod najezdom dresiranih pčela. Pčelar i njegovi rojevi slatkokradljivih insekata uništavaju sve slatkiše u gradu. Ali ko je taj zlikovac koji nam nameće zdravu ishranu? Ljudi! Nastavljamo posle bloka reklama. Ukusno je, hranljivo je, znaju deca sva. To je deke pčelnog medna štanglica. Fuj! Hoću veštački slatkiš, neprirodan i nezdrav! Odmah! I dobit ćeš ga. Našao sam na internetu dostavu slatkiša iz Salograda. Sada bi trebalo da stigne na našu adresu. To! Eto ti, pčelaru! Ne možeš da sprečiš Johnny i Dukija da uživaju u slatkišima! Vidi ti to? Izgleda da može. To je tek početak, pčelice moje. Nezdrava hrana je štetna za vas, kao roj osica koji vas iznutra. Dobro, dosta, shvatili smo, nemojte metafore, bla bla. Ma ti, na njega pčele! Dok pčelar blokira snabdevanje slatkiša širom Gicograda, sve oči su uprte u super tajnu državnu bezbednost. Evo njihove izjave na temu otmica slatkiša. Od suštinske je važnosti da građani ostanu mirni i ne paniče, dok se mi bavimo ovom opasnom situacijom. Ovo je opasno vruće. Šta vi tu radite? Ostajemo mirni. Da.
Znaš, trebalo bi da smo zahvalni tom pčelaru. Možda ćete vi, deco, sad početi zdravije da se hranite. Vidim opet te jure pčele. Moramo da ga zaustavimo! Žao nam je, ali nećemo da povredimo nevine pčele, ta divna stvorenja. One raznose polen i pomažu razvoju biljaka. Ali tatina dreka pomaže još više. Samo tu ležite i sunčate se po ceo dan! Pa šta ja da radim? Moram da pobedim na tom bašterskom takmičenju! Ali može se preživjeti i bez slatkiša. Kako? Nemoguće je! Sve sam slabiji. Treba mi šećer da bih preživeo. Probaj sladoled od čokolade. I malo ovsanih pakuljica sa veštačkim šećerom. Ima i pite! Ura! I tako, širom Gicograda, deca se snalaze koristeći veštački zaslađene poslastice, kao što je pita. Deco Gicograda! Mislite da ste se snašli sa tim pitama i ostalim veštački zaslađenim proizvodima? Ali niste! Uskoro ću poslati najveći roj koji ste do sada videli i uništit ću svaku poslasticu koja postoji u ovome gradu. Zaboravih da pomenem pčele. A sada reklame. Ja sam Deka Pčelni. U ovim teškim vremenima kad čokoladni slatkiši nestaju pred najezdom pčela, probajte moju mednu stanglicu. Prirodno je slatka i jača je zdravlje organizma. Probajte, molim vas, niko neće da kupi moje stanglice. Iz inata je neću probati. I ne damo pčelama da nam pojedu pite! Zaustavit ćemo taj roj i njihovog pčelara u laboratoriju! Ove automatizovane peckalice mogu da spljeskaju preko 1000 insekata po sekundi. One će vam pomoći protiv tog džinovskog roja. Super! Plan vam smrdi ko đubrivo. Hej, u nauci ništa ne uspe iz prvog pokušaja. Sad imamo i bolju ideju. Ogroman roj pčela! Bežimo! Tako je, Gicogradska košnica se prazni. Neka dvoložne pčelice drhte od straha. Kraljica? Zašto ne mogu da budem kralj? Te pčele vide veštačku maticu u pčeleru, ali ako ti uletiš u roj prerušenu pravu maticu, One će ti prihvatiti i postaćeš njihov vođa. onda možeš da im narediš šta god hoćeš. Na primjer, da ih uvedeš u drugu fazu našeg plana. Ali ja ne umem da letim. A? Umem da letim. A? Dobro, a šta ako me pčele ne prihvate kao njihovu novu kraljicu? Izbašćete 1.000.000 puta. I nećeš moći da ideš u školu duže vreme. Prihvatit ću taj rizik. Evo je, stiže vaša nova kraljica. Lepo sam im rekao, ništa me ne može zaustaviti. Ali bio je tako mlad! Šta ono beše druga faza vašeg plana? Sudije, samo što nisu došle, a vi ste najzad izrasle kako valja! Nula poena. A šta je ono na nebu? A zašto njega sada prate, kada sam im pravi vođa ja? Sada je došlo vreme da Medomobil postane Cvetomobil. Što ste to uradili od mog kamiona? Samo smo ga učinili malo privlačnim za tvoje pčele. Johnny ovde prije, molim, mete na vidiku. Idemo!
O ne, ja sam vam vođa, ali zašto me ne slušate? Svi na polen! Ovo ne valja. Moj medobil je upropašćen i sve pčele su mi odletele! A sada i ti letiš u zatvor, pčelaru. Ili bolje rečeno, Deko pčelni! morao je nekako da utopi sve one odvratne štanglice. Ali one su zdrave i prirodno slatke. Uspeo bih samo da nije bilo ovog malog prerušenog u pčelu i one dve devojčice i onog dlakavog tamo. Mama, pustite me! Ne puštaj! Ja sam Deka pčelni! I sve to samo zbog glupe, prirodne, nečokoladne čokoladice koja je kao zdrava za decu. Nije loše. Baš je ukusno. Baš je ukusno. Ko bi rekao, nisu loše. O, sjajno, da.